Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji radimo najjednostavniju diferencijalnu jednačinu drugog reda. Potrebno je da nađemo njeno opšte rešenje. Ovde možemo da posmatramo, recimo, da je y' jednako dy po dx. Šta želimo ovde da uradimo? Pa želimo da krenemo da skidamo ovaj drugi izvod primenjući suprotnu operaciju od izvoda integral. Znači sad ćemo to da integralimo. Čim integralimo y sekundum, odnosno drugi izvod, ostaće nam y prim. A sa desne strane imamo da je to jednako integralu od 0 dx, pošto imamo da y prim dy po dx. Odnosno y prim će biti jednako integral od nule, će biti jednak nekoj konstanti, recimo konstanti c. Sad opet želimo da skinemo ovaj prvi izvod, opet vršimo integraljenje i dobijamo da je y jednako integral od c dx, odnosno y će biti jednako integral od neke konstante, recimo integral od 2, je jednak 2x plus neka nova konstanta. Znači ovde će integral od ove konstante biti cx plus neka nova konstanta, ajde reći ćemo da je to c1 i na taj način smo dobili opšte rešenje ove naše jednačine. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.